Danas ću vam pokazati kako da vidite koji će nam čest kada izaći. Ovako, uđete u profil i vidite ovo ispod mog imena i ispod vašeg će biti ovo gdje vidite ova mala slova. To zapamtite ili upišete na neki papir. Ovako, izađete, uđete na Google i kucate Stats Royal. Stats Royal. Ovako. Upišete u ovu prvu. Malo jebane, dobro. Ekstra. Evo sad da se očitam. Ljudi, vama će sigurno izaći koji meni, zato što ovo prvi put radim, a znam, nisam radio dugo. Ovako će vam izaći. Onda uđete da kucate. Malo. Čekaj. Ono što se promenilo kod ovog Stats Royala. Kad sam ja koristio, bilo je drugačije, ali da ne sve vidite. Ono drugačije. Evo ovdje. Samo da uđe. Kucate sve velika slova. Treba 820 VPR. Vidi ovako kako me nervira. VPR i ovako tražite. I ovdje će vam pisati refresh my profile. Stisnete tu i čekate 80 sekundi, samo malo. Brzo će to. I sada čekate. U narednim epizodu ćemo snimati Clash Royale, Minecraft i ne znam, SFG, tačnije Special Fox Group 2. Sad morate i ovo da refrešate. To je malo glupo. Šta? What? Ajde. Sad to malo da se refrešuje to. I to je